Grad Pirot i nemačka nevladina organizacija HELP potpisivanjem ugovora sa korisnicima nastavili su višegodišnju saradnju u okviru novog projekta Podrška socioekonomskoj stabilnosti u regionu Zapadnog Balkana 2019-2020. Ovo je 12. ciklus realizacije programa i do sada je oko 450 ljudi u Pirotu podržano u pokretanju sobstvenog posla. Zahvalni smo gradu na saradnji, rekla je menadžer HELP-a za ekonomski razvoj Maša Bubanj. Mi smo do sada kroz ovakve i slične projekte podržali skoro 450 će biti zajedno sa ovim projektom mikrobiznisa, odnosno preduzetnika i pored toga smo radili podršku kooperativama. Ovom prilikom zahvaljujem gradu kao našem dugogodišnjem partneru i jednom od najboljih, uvek kažem, na saradnji i nadam se da ćemo sarađivati i u buduće. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić je rekao da je HELP u Pirotu dobro poznat i zahvalio se javno na njihovoj podršci ekonomskom razvoju grada kroz direktne podsticaje. Dakle, sigurno 300 ljudi zarađuje od svoje ideje uz podršku grada Pirota i HELP. U ovom ciklusu će biti negde 20 novo podržanih klijenata sa, već znate, donacijom u proseku oko 2400 eura u opremi, od čega je negde oko 40% učešće grada Pirota. Pored toga, sa HELP-om i na tome im zaista zahvaljujem, organizovali smo obuku za neka zanimanja koja su deficitarna na tržištu. Prepoznali smo to zajedno, mi sa komorom i sa nacionalnom službom radimo i paralelni program za neka druga zanimanja. Ovom prilikom potpisan je novi ugovor o saradnji između grada i HELP-a kojim će biti podržano novih 20 mikro i malih biznisa grantovima u opremi prosečne vrednosti 2400 evra uz redovne poslovne i stručne obuke za povećanje održivosti poslovnih delatnosti. Vrednost direktnih troškova za opremu za klijente koji su podržani u Pirotu u okviru ovog projekta iznosi 48.000 evra uz učešće grada Pirota od 40%. Mi radimo redovan monitoring u okviru projekta koji traje, ali smo pre dve godine radili monitoring korisnika koje smo podržali od 2002. do 2015. godine po metodi slučajnog uzorka na teritoriji cele Srbije. 74% podržanih korisnika je bilo i dalje aktivno, što je za nas zaista jako dobar pokazatelj i naravno signal da je dobro nastaviti ovom metodologijom koju koristimo i dalje. Maša Bubanj i Vladan Vasić uručili su sertifikate za uspešno završene stručne obuke, prekvalifikacije za zanimanje i poslove za kojima postoji povećana tražnja na tržištu rada u Pirotu, a koji se nalaze na evidenciji filijale Nacionalne službe za zapošljavanje. Sertifikate je dobilo 7 šivača peglača, 4 tesara, 4 armirača, 15 rukovalaca građevinskim mašinama, 7 zavarivača i 16 viljuškarista.